da vas ponovo pozdravim u vašem gradu, jer tako u vašem srcu je Vršac koji ima posebno mesto, pa Leskovac gde ste rođeni, pa Beograd gde živite, pa Novi Sad, pa sva druga mesta u kojima ste bili gostovali ili na drugi način ste vezani za te gradove. Eto, šta Vršac ima? Zašto Vršac ima to posebno mesto? On ima posebno mesto zato što prvo on je stalno u mislima, gotovo stalno, bez otkaza, što kažu, ne postoji maltene dan i trenutak u toku dana, da na neki način nije prisutan Vršac. Tu su mi roditelji već više od pola veka, a znači najviše vremena sam od svog života vezan za Vršac, to je već i fizika. A ono što je vezano i za srce, znači u emocijama jednako kao u mislima, tako da je Vršac ima posebno mesto i u pesmama i u svemu što ima veze sa mnom. Da, mnogo volim Vršac. Da, taj osjećaj prema Vršcu je svakako poseban i ja imam taj nekakav, pošto smo negde slični što se tiče poezije, ili tako? I poetskog gledanja, poetskog gledanja na život. E sad, i meni taj Vršac čini mnogo, oplemenjuje me i tako podstiče i otko znam, motiv je nekakav kad god pomislim na Vršac. E sad, da li imate osjećaj da je vama Vršac samo to ili vam Vršac da vas Vršac ispunjava, ili vam Vršac nekad nešto i vratio? Vršac je više od toga što mislim da čak ljudi koji žive u Vršcu nisu toliko svesni vrednosti Vršca kao neko koje otiše. Pazite, ovde postoji nešto što je retko na drugim prostorima. Istovremeno se miri ravnica i brda i tu neki taj spoj, ne pričamo o vazduhu, ne pričamo o vazdušnim stubovima iznad Vršca i ono nekada su bila prvenstva u jedinim častima, ali je to činjenica. Znači, prosto, to je mikroklima koja se izučava, što bi rekli, u geografiji, ali je ona, budući da je drugačija energetski od drugih prostora, uticala i na ljude, tako da je, što je potpuno normalno, tako da se Vrštani drugačije i doživljavaju i sami sebe, ali drugačije ih doživljavaju ljudi, drugačije se predstavljaju. Tu ima mnogo vrednih ljudi koji su ostali zapisani u istoriji i Vršac ima čime da se ponosi i u kulturnom smislu, da ne pričamo sad, da ne ulazimo u to, to je ko već, je sve ovde živeo i šta se sve ovde, to je ali to nije na odmet nikad spomenuti, ali veliki ljudi su tu. Evo, podsete. Ja sam uvek srećan što su tu bili i moji profesori koje, recimo Vladimir Stojišin, pa sam se ovde družio sa Dušanom Belčom, Dušanom Kopčalićem, to je ono naša generacija kad smo mi pisali, nas dvojica zajedno, kad smo počeli. Pesme, kad smo počeli da se takmičimo. Jeste. Taj Vladimir Stojišin, na primjer, Mala kutija šibice, pa šta ja znam koje knjige on sve izdao, one su i danas aktuelne i mnogi ljudi, ne znajući da je on Vršanin, zapravo koriste ga i tako dalje. Belču, ja sam pitao svoje vremeno šta je to u Vršcu toliko važno, ovo što ste vi sad rekli, da je važan i vazduh i voda i mikroklimatski uslovi i šta ja znam. Belča mi je rekao onako nonšalantno, kaže, u Vršcu je dobro, ima mnogo pesnika i književnika, pisaca, zato što u Vršcu, kaže, dobra voda, kaže, dobra je voda za žabe. Onako, Belča. Divno. Mnogo dobra voda za žabe. A žabe znaju šta je dobra voda. Da, verovatno. To je sjajno. To je isto, evo, recimo, Dragi Bugarčić i ono, Vršac lepa varoš i taj kompletan koncept je toliko iskren, istinit, da je lepo kad postoji taj neki epitet za neko mesto, neku varošicu, neki grad, da je on lep. Da, već ima predasocijaciju nekakvu za druge. I nije izrasto, nije on
izašao iz svojih okvira, nego je ostao onako pitom kao što je bio kad sam u njega ušao, što kaže ovde. I to je jedno od najlepših mesta koje je uopšte moguće zamisliti. Mislim, sa tim, kad prilazite Vršcu, kad neko prilazi u Vršačkom bregu, on ima taj osjećaj i povratka i nečega što, gde je on, gde teško je opisati to. Da, to je teško, stvarno. A to smo mi sve stavili u pesme, ne mislim na dvojice. Pa na, da, svi su stavili, i Vasko Popa, da. Vasko Popa je to naj... Jeste. On je što ga je, on je zaokružio to viđenje Vršca. Ali šta će mu sa Sterijom, pa da ne pričamo. Da. Dakle, ta priča o kulturi Vršca bi trebalo da bude za neke druge ljude i druge sredine ovako za uzor. Mislim, e, profesore i doktore, da Vršac imaš sad čime da se kažem, divi. Znači, poliče. Nedavno je u Vršcu otvoren Sterijin muzej. Znači, Vršac nije imao muzej svog najviđenijeg građanina, da. I na otvaranju tog zdanja, znači Sterijinog muzeja, gostovali su svi Vršani iz Beograda, osim vas. Dakle, bio tu i Miodrag Matický, i Radomir Putnik, i Rada Đuričin, i onda sam čuo jednu Sterijinu pesmu, Rada je izvodila, ne znam ko je izabrao, koja govori o Vršcu onako kako mi mislimo isto, ali je, znači, napisano tad, rekao, svaka pa čast, Sterija skida da je teško kapu. Uopšte nešto govoriti, sad razmišljam dok mi govorimo o temi Vršac, teško je reći nešto o Vršcu što već nije rečeno. Da. Mislim, budući da su upravo u takvom gradu iznikle takve veličine koje su daleko ispred nas u smislu i vrednosti i imali su šta da govorili su to vekovima unazad. Tako to, da je to sam ja htio malo, da malo da, nezgodna tema pričati jeste, o Vršcu. Da primetim, da posvedočimo ono što ste vi rekli zapravo. Znači, ovde na jednom malom prostoru tolike veličine, toliki, ja sad neću da svrstavam vas ili sebe. Pa Jovanovića nismo spomenuli, pa nećemo. Čeka, njegov. Boru Kostića nismo spomenuli. I Boru Kostića, da, njega sam upoznao. Nikolu Neškovića, o te Jovanoviće koji su slikali, pa i otac je bio prvi srpski fotograf. Mislim, biti fotograf u to doba, šta je to? Ja sad znam neke manekene u Beogradu koji potiču iz Uljme, kaže, oni su vrhunski neki, imaju školu manekenstva, svetsku, oni potiču iz Uljme. Neko tu potiče, one šahovske devojčice su poticale iz Pavliša. Da. U Vele Majstore se razvile ženske i šta ja znam. Mislim, to je toliko na jednom malom prostoru, tolika gomila poznatih ljudi koji nešto vrede u ovim srpskim ili širim okvirima. To jeste ono što je jedan, možda, to ono jeste što jedan, rečeno. Jedna ideja da vi jednom da, vidite u svojim istraživanjima. Ono što nije rečeno, ali ovde jako prisutno, kažem, ne vidi se možda iz Vršca, ljudi su u Vršcu ambiciozne. Dakle, ta ambicija verovatno je od prostora, od tog, dobro ste to, gde to, se nalazi. To oni žele da nadiđu taj svoj grad i zato i odlaze tamo i onda veličaju praktično Vršac sa nekih drugih prostora. Dakle, ne samo iz Vršca, jer mnogi su bili u Vršcu i ostali u Vršcu i pokazali svoju vrednost u tom gradu, ali mnogi ljudi tek kad su se izmakli malo iz tog prostora, onda su počeli da pevaju u Vršcu i govore o njemu ono što možda nisu ni uspeli, ali eto, spomenuta je Rada Đuričin, Kuće veće, da, ime. Ime, ona je naš konzul. Da, ona je simbol na neki način. Ambasador, jeste. I ona i njena porodica preko njenog dela i tako dalje, velike stvari. Mislim, onda odmah se setimo i Vladičinog dvora, pa sve. Jeste, i onda to naviru. Naviru i sećanja. Zaista je sjajno. Ima šta da se... Rada Đuričin mi kaže, znaš, ja sam bila u Americi i u Americi sam srela brata našeg najvećeg arhitekte.
A najveći arhitekta vršački je arhitekta Brašovan. Dakle, on je institucija. Institucija koja je Novi Beograd onoliko... Jeste, pa Zemunski onaj veliki... Radinograd. Da, Zemunski veliki onaj dom vazduhoplovstva, pa hotel Metropol, pa vile raznoraznih viđenih Beograđana i šta ja znam. I kaže, tamo sam srela njegovog brata Savu. Taj brat Sava plače za Vršcem. Znači, učitelj, ne znam šta je već, on plače za Vršcem. Kad smo razgovarali, on kaže, nema opisa tih osjećanja zapravo. I tako, eto. I kaže, on nekad dođe da utoli, eto, tako, svoju radoznalost prema Vršcu i šta ja znam. Odu ljudi iz Vršca, a rado mu se vraća. I ne znam se da li je lepše pogledati breg od ozdu ili sa brega pogledati. da. Vršac brega, jeste. Jedno i drugo su sjajni. I vi ste imali ovih dana priliku, na primer, da odete na olimpijadu? Mnogo. Odgledao sam je od početka do kraja. I to baš pošto volim atletiku, posebno volim tu kraljicu sportove, ali... je meni, budući da istražujem uticaj na ljudski mozak i cela priča vezana za neokortikalni rat, je stalno prisutna, bilo je najavljena ta olimpijada kao satanistička i meni je bilo jako zanimljivo da li će nešto da se dogodi tamo u vezi sa tim informacijom. Pa je bilo simbola satanistička. Pa meni je bilo indikativno da recimo na sajtu Vidovdan se pojave ti tekstovi u koji se unapred govorilo jednu godinu dana unapred šta će se događati na olimpijadi i govorili su o simbolici otvaranja, dakle unapred godinu dana ranije, šta će sve da bude tu i šta se prorok? Te 2012. godine, zašto baš 2012. zašto baš olimpijada u Londonu i sve je to već bilo na Vidovdan. Ja sam te tekstove pratio i bio je zanimljivo onaj logo koji na neki način kad se iskonstruiše i stavi onako kako to odgovara ovim teoretičarima teorije zavere, onda ispadne da tamo piše Cion, ili, a to se vezuje za sionske mudrace i slične stvari. Dakle, meni je to jako zanimalo da li će se to pojaviti u stvarnosti. I onda sam bio u komšiloku i rekao sam mojim domaćinima, ja moram da gledam otvaranje, da, mislim, ako možemo da gledamo zajedno, ja dolazim u goste. I tako znači, se i dogodilo da smo mi pažljivo... I šta, vi ste pažljivo, gledali olimpijadu analitičkim očima? Pažljivo smo gledali, ja sam sve vreme posmatrao i nisam mogao da verujem koliko se to poklapa sa onim što je napisano unapred da će se događati. Ali ono što je zanimljivo, na tom sajtu Vidovdan je bilo gotovo godinu dana sve to optuživanje, uslovno rečeno, onoga što će se dogoditi, a onda je neko skinuo. Dakle, nije bilo više ni loga, nisi mogao da napiše. Recimo, napiše na internetu logo olimpijade 2012. nema. Znači, do same olimpijade nije bilo. Ne, nije bilo. Znači, ne možete da nađete nigde na internetu. Neko je to poskidao. Sad bi neko rekao, evo ga, još jedan, opet priča o tome. Ceo ceremonijal je bio jako, sa mnogo, mnogo magijskih simbola, između ostalog, one piramide koje su bilo tako naglašene, tamo baš ih je bilo i okolo. Da, baš su. Vrlo je zanimljivo na koji način su oni to osvetljavali i tako. Ja se uvek pitam zašto, ako već neko njih provocira, i ako to nije istina, da tu ima mnogo nekih magijskih simbola, zašto ne bi to na neki način izbjegli, jer mislim, ako kažemo, tu su oni koji zagovaraju, recimo, staru egipatsku magiju, najlakše je izbiti te adute time što nećete imati nijedan simbol u tom. Toliko toga ima oko nas što nema veze sa magijom. Dakle, to, čak i krugovi su mistifikovani, a kamoli ostalo. Dakle, to je sve ta priča. A ono što je bilo još zanimljivo, naravno, tamo je bilo nekih čuda, neko kaže da to ima veze sa Harry Potterom. Ako sećate, tamo je bilo ono medicinske sestre, neko dete čudesno leži dole, onda neke veštice okolo, to je bilo sve turobno, strašno izgledalo, a ceo taj svet izgledao je kao da je to neka
neko predviđanje strašne budućnosti. Tako je delovalo otvaranje. Uopšte ničega... A to je ono istorijski pogled na razvoj Engleske. Pre, bio je istorijski razvoj, ali da. Onda je aha, to završeno među vremenom. Eto, ja to nisam primetio. Da, ta budućnost je aha. izgledala mnogo strašnije od prošle. da, ali isto zanimljiva ono brdo koje je bilo u obliku vavilonskih vrtova da, i one... Da, gde su se pobadale zastave. Ono zarubljena piramida, vrlo je podsjećalo na onaj objekat u Strasburu. Znači, mnogo su dali povoda zagovornicima teorije zavere da tu ima nešto što su oni unapred napisali. Dakle, unapred napisano, pa onda izbrisano. Neko nestalo. Dakle, prosto, to bi ovi sa Vidovdana mogli da znaju vjerojatno zašto su nestali ti tekstovi i kako je to moguće i ko je tu odradio svoje. Ono što je još zanimljivije, to je ovo što se dogodilo na kraju, znači, završna svečanost. Zatvaranje. I ona je imala mnogo tamnog. Ajde sad još malo da prozborimo da. O tom, to je otvaranje bilo, je li tako? Pa malo da vidimo šta je umeđu vremenu, šta se dešavalo na takmičenjima. Pa na takmičenjima nisam primetio ništa posebno, osim što oni iz Londona su poslali svoje doživljaje, jer ima to na internetu vrlo lako, ja mogu svakome da prosledim kako su doživjeli ljudi u Londonu uopšte olimpijadu, jer prvo ima mnogo njih koji tvrde da će oni da prođu kao Grčka, uslovno rečeno, jer je Grčka imala olimpijadu i ne mogu nikada izađe iz toga i još uvijek ne može da izađe finansijski iz toga, jer je pitanje ko finansira i ko uzima novac. Znači, pitanje je ko daje novac za vreme olimpijade i ko dobija, ubira novac. I pogotovo što su oni žalili da nije bilo ni najvjerojatnije narod daje, a neko kupi. Neko ubira. A onda narod osiromaši, odnosno država koja je napravila olimpijadu, u principu posle toga ima financijske probleme. Dakle, to je jedan aspekt olimpijade koju sad treba da vidimo, nadam se da ćemo doživeti brazilsku olimpijadu, znači u Riju za 4 godine, ali u svakom slučaju je vrlo zanimljivo financijski kako to izgleda. Ono što je sa vojnog aspekta ili bezbednostnog zanimljivo, To sam ne htio da vas pitam, sa bezbednostom, tu je bilo dosta priča. Dva avaksa su bila iznad, znači naravno satelitski sistemi, avaks, jako mnogo ljudi iz bezbednosti, upotrebljena vojska, policija, mnogo više nego što je potrebno za jedan normalan, uslovno rečeno, sportski događaj. I naravno i drago mi što se ništa nije dogodilo, mislim, i što ta neka ružna predviđanja o tome da je moguće da će nešto i srušiti u Londonu, neko poput bliznakinje u Njujorku, što se to nije dogodilo, jer bi bilo stvarno besmisleno da se tako nešto dogodilo. U svakom slučaju, najobezbeđenija olimpijada u istoriji, sa brojem vojnika koji su bili baš vojnici, ne govorim namerno o policiji, jer se vojska ne koristi za sportske događaje, ali ovog puta i avaksi, i sateliti, i vojska su bili prisutni na tom događaju. E to je što se tiče neke bezbednosne. Naravno, ima ljudi koji zameraju šta se sve radilo, šta su sudije radile na olimpijadi, ja mislim da je to uobičajena priča i da ne postoji ni jedan sportski događaj da nema prisustvo sudija u neki tom utice, smislu kao što su sad radili, kao na primjer kako su dogodili kod nas u vaterpolu i tako. Ali to već politika, je li tako? To je politika, to nema veze sa ovim u čemu ja sad pričam, ja govorim više o tome. O tom aspektu. Gde se nalazi ljudski rod u smislu slobode, i gde se nalazimo u smislu kontrole ljudi, jer neprestano smo pod nekom kontrolom. Ja se sećam kada sam prvu knjigu, kada sam pisao u toj sferi o neokortikalni rat, spominjao sam neke 3000 kamera u Londonu, baš u Londonu. Dakle, tada je London bio grad sa najviše kamera koji su postavljene na ulicama. Znači, prvi 3000 kamera koji su uopšte u nekom gradu postavljeni su u Londonu. I kada sam pisao o tome, već sam zazirao da li sam u pravu, zato što sam se pitao, šta ćeš da misle o tom čoveku koji je rekao, vidite, neki grad se tako pazi, zna se tačno ko je ušao u grad, koje je vozilo i ko je u vozilu.
Jer to je lako, znači tablice vam snimi i zna se ko je unutra, jer je vlasnik vozila sa najvećom verovatnoćom unutra. Na tome, zna se koji je ušao u London i koji je izašao. Ali to je sa 3000 kamera. Pa sad mi imamo takve gradove, ne znam koliko hiljada kamera ima u Beogradu. Dakle, prosto kontrola kretanja ljudi je za ovih 10 godina, od kad sam pisao, znači te prve knjige, toliko napredovalo da je nama potpuno normalno da sad, recimo, ja danas idem prema Vršcu i da se zaustavi autobus i da uđu unutra ljudi iz Bus Plusa, jednostavno nagrnu unutra, zatvore vrata, unutra iskontrolišu ljude, za to vreme autobus stoji i onda izađu napolje. A mi zapravo smo iskontrolisani od strane neke organizacije, dakle jedna organizacija koja je neko dozvolio da ona to uradi, a pritom smo u demokratskom sistemu u kome ne znamo ni koji finansiraju, ni da li ih mi finansiramo. Ako ih mi finansiramo, onda su oni ugrožili i našu slobodu kretanja i sve to. Dakle, prosto nije demokratski da vas neko zaustavi, pa čak i policajac ako ništa niste skrivili. Dakle, niste učinili ništa. Trebalo bi da možete slobodno da se krećete ulicom, da se uopšte slobodno krećete i da niko nema pravo, ukoliko vi nešto niste uradili, da vas legitimiše. Ne. Mi smo došli u situaciju da je nama sasvim normalno da nas neko zaustavi, da samo stavi bedž na sebe i da jednostavno traži od vas nešto da mu pokažete, vi onda morate da se legitimišete i tako dalje, a uopšte ne znate ni gde idu podaci, ni šta je u tim podacima, ništa. Prosto, to je taj, evo sad smo počeli olimpijade, ja se nadam da ćemo pričati malo i o mikročipovanju, jer je to ta priča koja je vezana za ovo. To ćemo u drugom talasu, da završimo. A to je što vezano kontrolu ljudi, da završimo, jeste sa tom kontrolom. Bila je, jer tako, mislim, pored tih 3000 kamera, pre 10 godina, mnogo više ih je bilo sad sigurno. I samo sam hteo da vas pitam, pa ćemo završetak olimpijade još da prokomentarišemo i tu simboliku. Samo da vas pitam, gde su ljudske, kako vi tumačite ljudske mogućnosti? Te ljudske mogućnosti su na svakoj olimpijadi pomerene za sekund, dva, ne znam, desetinu sekundi, šta ja znam. Znači, neki rekordi se postižu. Gde je kraj tih, ili otkud znam, šta ja znam, bez nekog, jer tako, stimulansa, bez šta ja znam, gde je kraj ljudskih mogućnosti i kako tu taj, a vi to analitički posmatrate sve, gde će taj ljudski organizam da kaže dosta je, ne mogu više? I kad će reći? Da, tu smo negde, ja sam bio srećan gledajući te rekorde i baš sam bio pred ekranom kada sam gledao šta su uradili. Bio sam srećan što možemo nešto da pomerimo, ali je činjenica da ta negde granica je mogla da se odredi pre nekih možda 20 godina, pa možda i 30, kada su trčali recimo 200 metara tu oko 20 sekundi, pa nisu mogli da veruju, recimo Pietro Mennea, jel tako, kad je on napravio taj rekord, mislili su da dugo neće moći ili možda nikad neko da ga nadmeše. Kao što je i Britanac isto otrčao na 1500 metara, ne mogu sad da se cetim, nije ni važno, da, ali su olimpijske organizacije. U svakom slučaju, nismo verovali da je moguće neke od te rekorde, pa Phelps, na primer, da napravi neki rekord u plivanju i tako dalje. Međutim, tu ima dve stvari koje su očigledno, koje su samo plod analize analogne. Znači, analogija može da zaključi sledeće. Prvo, mi biološki uzrastamo. Nama svaka nova generacija nosi mogućnosti prethodne generacije i plus se nadmašuje. Nadgrađuje nešto. Nadgrađuje se u smislu da su, recimo, deca sve viša, mislim, znači,
oni imaju više energije u sebi, mogu više, nekad su igrali odbojku, nama je odbojka bila onako, malte ne ženski sport, da, muškarci nisu tu ništa radili, a sad su to sve košarkaši, mislim, i u ženskoj odbojci... Interesantno je objašnjenje, da. Dakle, oni sasvim drugačiji je i odnos, i mi sad i odnosom prema stvarnosti, odnosom prema igri, odnosom prema takmičenju, imamo sve više njih koji žele da nadmaše prethodnike, što je vrlo zanimljivo, i plus se ugrađuju stimulansi, sve smo liberalniji prema njima. Dakle, mnogi stimulansi koji su nekada bili zabranjeni, danas nisu zabranjeni. Pa sad, recimo, predsednici država govore o nekim lakim drogama i kako to treba dopustiti. Nekada nije bilo dopustivo nikakva droga, a sad su neke droge lake. Samim tim, to znači da smo mi pomerili granicu nekog svog shvatanja šta sme čovjek da unese u organizam. Sve to važi i za sportiste, a posebno kod njih, jer mislim da se oni u odnosu na naše vreme drugiraju. Dakle, kad bi neko ocenio, imao iste kriterije za sportiste iz vremena 70-ih godina, znači pre 40 godina, sportski i sada, realizam. Nije to isto, nije isti odnos prema organizmu, nije isti odnos prema rezultatima, i meni, ja mislim da ćemo, ukoliko budemo pomerali tu granicu, da će se tako povećavati i rezultati, ali kažem, eto, zato što se i biološki to, već su droge u nama. Znači, sledeća generacija nosi u sebi, jer droga nije samo fizička, ona je i energijska, dakle, ona nosi i energiju. Tako da novi organizam nosi i traume prethodnih generacija, ali nosi i energiju prethodnih generacija, i meni je logično što se postižu novi rekordi. Mislim, i bit će toga, mislim, verovatno će se to događati u budući, ali je činjenica da je sve manje rekorda, što, evo, recimo, jedna olimpijada, pa recimo 4 svetska rekorda, mada oni van olimpijada više veštački stvaraju se rekorde, jer ono, imaju ljude koji ih stimulišu, trče kao zečevi, što bi rekli. Profesore, jeste vi pušili nekada? Ne, ja sam dve cigarete u životu imao u ustima. Jednu su me ponudili, ja sam hteo da vidim kako to izgleda, kad sam vidio kako izgleda, odmah sam je odbacio, a drugu sam da dokažem da to nije mudro. Mislim da ništa nisam uneo od toga u svoj organizam, a to je sad već stvarno stvar shvatanja. Treba mnogo znati unapred da čovjek ne uđe u rizik. Mnogi ljudi uđu u rizik iz neznanja, dakle, prosto ne znaju kakve će biti posledice. Ja mislim da... Šta, drugo ste pučkali? Pa te dve cigarete, da. To je, bio sam u Zadru, u akademiji, ovog puta čak i znam i čovjeka, kako se zove ime prezime, koje mi je ponudi. Ja sam jedva uspeo, jer je navalio na mene, mislim, jedva sam uspeo, ajde, to ću da uradim, i odmah sam... Zbog toga vas pitam, da li ste, tu ste bili na nekim lakim drogama, na iskušenju ili tako, ta dva puta, i odbio, jeste kad u životu probali... Ne. Nešto drugo? Ne. Ništa? Ne. Ovo je isto droga, mislim, sad stoji ispuno. Pa dobro, ovo se drogiramo Coca-Cola. Ja mislim, i Coca-Cola je droga, svoje vrste. Da, ona je mnogo veća od ove, mislim, ona ima druge sastojke. Ima, je. Ovo je plemenita, mislim, droga. Mi smo svega svesni. Da. I opet to konzumiramo. Pa nisam, u tom jeste stvar, ja mislim da mi nismo svesni. To je reći da je neko svestan, pa svesno uzima, na primjer, pušenje. Ja sam čak u knjizi Kosmički dodir jedno celo poglavlje posvetio pušačima, zato što je to više od igre. Mislim, ljudi svakako nisu svesni šta rade, zato što je, na primjer, pušači su svojevrsni licemeri. A pazite kako je to teška optužba. Ne postoji teža reč nego reći da nekom čovjeku ti si licemer. A gde se krije licemere? Pa u tome što oni, recimo, pred svojom decom, naročito kad su mala, kad još progledavaju, pokušavaju da shvate sve od sebe, oni kažu, ovo je štetno, nemoj to nikad da uzmeš.
Od ovim se ubija čovek. I zamislite dete koje treba da sad gleda svog roditelja koji se ubija pred njim. Kako će on to da shvati? Kako da pomiri u sebi to da se njegov roditelj pred njim ubija? Kad on zna već toliko o životu da je bolje živeti nego se ubiti. Ja sam ovo vulgarizao iz prostog razloga što... Zato što primjer. To nije samo fizika. Jer, pazite, fizika je kad ti uzmeš nešto štetno u svoj organizam i štetiš svom organizmu. Pa to je čista fizika. Šta god da je to, hrana, bilo šta, dakle, ti uzmeš, svestan si, na primjer, da nešto je masno, a da će ti se krvni sudovi zamastiti, da će se začepiti, da će se suziti, i ti to uzmeš. Znači, to se kaže svestan sam, jel? A posle posledice infarkt ili neki kardiološki problemi. Dakle, tu postoji neka svestnost. Ali ti si sam sebi nešto učinio. Ali kad činiš i nekom pored sebe, i kad to činiš najmilijima, onda to prelazi u licemerje. Dakle, ne smeš. Ako je negde dokazano, ja recimo to čak i ne znam, ja zaista ne znam da li pušenje šteti onima, ili kako kažu, više šteti nekom drugom ko je sekundarni, ja to ne znam, znači to u nauci pišu, ali to ne znači da je istina. Ja ne znam šta je istina, ali znam sigurno da ako je to istina, onda osoba koja to radi, pored svojih najmilijih, ona ne misli dobro o njima. Šta god priča o tome, kakvo god je opravdanje, zato to prosto je opasno i nije lepo da ti neko kaže da to ne trebaš da radiš, a da sam radi. To je ko oficir koji je pred strojem raskrečen, ne može da stoji, napio se, a govori o ljudima da nije dobro da budu... da piju, ili recimo sabe zgužovani macana, a priča vojnicima da treba da imaju urednu odeću. To je to. To se zove licemerje.